Ja sam mamina maza, a priču o meni napisao je Duško Radović. Evo, sine, donela sam ti mleko. Neću. A zašto nećeš, lepi moj? Neću. Ma uzmi, lepi moj, da porasteš. Baš neću da poraste. Dobro, ako nećeš, onda ćeš stalno da ostaneš mamin mali sin. Jes, mali. Pa posle stalno da pijem mleko. Pa uzmi malo, probaj. Što si takav? Neću. Uzmi, sine, pa da budeš vojnik, konjanik. Jes, pa da padnem s konja. Da padneš. Nećeš da padneš. Baš ću da padnem. Baš ću da padnem. Pa dobro, sine, što si takav? Uzmi malo mleka. Znaš, to je od one šarene krave što smo je videli u selu. Jeste, ti meni stalno daješ mleko od šarene krave. Pa to je, sine, svejedno. Dobar dan. Zdravo, Vlado. Dobro. Evo Zorana. Pa će on sve da popije. On voli mleko. Nek popije. Šta je to? To je Vladino mleko. On neće da pije. Uzmi ti pa popij. Joj, popio mi mleko. Sad neću ni da poraste, ni da budem konjanik, ni ništa. Ja.